Welcome to stream, sir. Good game, sir. Isto mi je da vidimo šta igra ovaj. Bilo bi više puno ljudi. Pa dobro, bit će, da će Bog bit će. Jednoga dana, jo, jednoga dana bit će, prijatelju. Čekaj, ste mi opet karokane. Pa prijatelju, skakač A6. Ovo je već igra nešto novo. Samo polako, Milisa i tako dalje. Prijatelju, zašto ti igraš tu liniju? Vidio, hoće da me napadne, brate. He, pivo je! Hoće se nek mene ovako čoveka da napadne. Vidite, misli ti, pa prijatelju, odem na malo, prijatelju. Pa na malo ću da odem, prijatelju. Ju, živote! Ne promenimo neko drvce. Sistemi, burgije, drži, prži. Ju. Čekaj, isto oni ovo ide ovde, a? Ali je gužva na streamu, jedva uđe unutra kad prost, ne. Ovo je dobar, gužva na streamu, je. U gužva na streamu, sunce ti poljubim, jedva uđu kroz prozor. Gužva, prijatelja, na streamu, jedva sam ušao kroz prozor. To si upravo, gužva na streamu, je. Malo točeno, može, daj mi veliko točeno, nije bitno. Gužva na streamu, sunce ti poljubim, jedva uđu kroz prozor. On se mene ne boji, prijatelju. Pazi, sad ti deki kaže, ovaj zemljak se mene ne boji. Misliš tu, prijatelju? Misliš tu, ako pojedeš, pojedem, dobro, i nikom ništa, je. Deki, pitaj Marića da ti da termin na TV sportski program šah uživo. Ajde, pitamo Marića. Naravno će pitamo. Naravno da ćemo pitati Marića. Marija nije došla, kao, gde se zemljače? Visi što, prijatelju? Deki, kad gostuješ u Mirjevu? Ne znam, prijatelju. Vidi šta sam odigra, brate, mili. Uze mi čovek, kvalitet mi uze. Dok me vi zapričavate, on mi uze kvalitet. Okreni nulu, teda ću da sad idem, pađi sad i kažem. Uze mi čovek kvalitet, a vi me zapričavate. A vi me zapričavate! Dobro, deki, dobro, dobro, dobro. Misliš to, prijatelj? Misliš to, prijatelj? Zašto misliš da to ja neću da pojedem? Zašto, prijatelju, misliš da to neću da pojedem? Ma sve, znači, nevjerovatno, nevjerovatno. Čekaj, stani, mora da se pomerim, ma mora da se pomerim. Mora da se pomerim, znači, nevjerovatno, brate, o, nisam obratio pažnju, raspade mi se pozicija. Raspade mi se pozicija. I to je, znaš, na mnogo brzo mi se raspade pozicija, drži vodu, eti. Deni je došao kao, pa gde si Deni, Deni, kako si Deni, rade li demontažno-montažni radovi, rade prijatelju, radi, radi svaki dan, po ceo dan radim prijatelju, kao dragstor radim je, ja sam skoro, da, jedva sam se, Mirjevski, zelena i tako dalje, visi baba pesto, rade prijatelju, radim kao dragstor, ništa nisam uduje, hvala za pivo, hvala, ju, gde ćeš ti prijatelju? Stani malo ovdje da te čačkam, a? Čekaj, stani, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole! Znam imam pravda peva me, čekaj, stani, drži vodu, et. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, et. Ne znam kako se to zove kod vas u kraju, kod mene se zove drži vodu dok majstori odu, et. Drži vodu još jednom, et. Prijatelju, znaš ti da dobiješ ovu poziciju? 2, 4, 6, 7, 2, 4, H4, H5, ajde te otvori malo sa H4, H5. 2, 4, 6, 3, 6, 2, 4, 6, 7. Možda bude, znaš, drži, prži, gore, dole. Trebalo mi, prijatelj, da bude drži prži gore dole. H5, šah tu, znači moram da se zgrči će Milenka. Čekaj, stani polako, šta da odigram prvi potez? Šta da odigram prvi potez? Pucu bi nijeti, dobro, deki, Deni moraju saradnju napraviti. Pa mora napravimo saradnju, stvarno. Stvarno, Deni mora napravimo saradnju. Stvarno, Deni mora napravimo saradnju. Diš gore YouTube, Deni. Mora napravimo saradnju, Deni, nemoj da zezaš. Deni mora napravimo saradnju, Deni. Nemoj, Deni, da dolazim, znaš, vršat za džabe. Čekaj, stani, pojedem ovde, et. Čekaj, stani, visiš tu. Čeo ti, koji su ti cipalice broj? Čekaj, stani, koji su ti cipalice broj, prijatelju? Koji su ti cipalice broj? Jedan, meni, ovakvom čoveku. Juju, dadi mi šak čoveki. Juju, dadi mi šak čoveki. Joj, sudija, nisam vidio, pa nisam vidio, sudija. Mogu da vrne me. Vrni se, Neno, vrni. Vrni se, Neno, vrni. Dođi mi, fide majstore, ovo će da bude za supu, ovo će prijatelju da bude za supicu, ovo će prijatelju partijica da bude za supicu. De, prijatelju, de, još jedno davde kako me Bog dao, a dao me Bog, čekaj ste mi pojede mi ovde. Prijatelju, ovo će da bude fide za supu, prijatelju, ovo će da bude fide za supu, molim je, sad suvati za tikvu, još jednom imaš pravo da igraš je, molim je, još jednom imaš, dođi mi, fide majstore, joj bit će punjene paprike. Molim me, sad ću vati za tikvu. Tikvice na prodaju. Tikve, tikve. Jeste kvaliteta više bio? Pa nema šta govoriti. Nije fair, nije fair. Daj mi Bože, jedan dan da budem Šumacher. Novinari, fanovi, reklame, pa to mi pucalo. Čini mi se,
čim si uvježba mala, pa dođi mi Deni, Deni, dođi mi Deni, te ja dovati na podeši lapa, pa na rolovano, pa na supu, pa na čorbicu, pa na kolače, i tako dalje, i tako dalje. Vidi, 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 ko je došao, vidi, vidi, ko je došao. Čekaj, stani. Kuc, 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 dođi, dođi. Tu stani, tu, tu, ovdje, prijatelju, stani, ovdje stani. Good game, sir, kecu niš.